Ekskluzivno za Sport klub Nole, utisak sa meča, čini se da na kraju i sreće nedostajalo. Pa jeste malo sreća, ali više umeće. Danas nije bio definitivno moj dan, nisam uspevao da čitam njegov servis, dva seta nisam imao break loptu, što je dosta neobičajno za mene, jer sam kroz celu svoju karijeru jako dobro returnirao i uvek stavljao na neki način pritisak na svoje protivnike. Nisam bio aktivan dovoljno, on je to iskoristio, nije imao šta da izgubi, igrao je do kraja vrlo agresivno, hrabro i zaslužio je pobedi. Definitivno sam razočaran što sam izgubio single, uvek teško pada, ali s druge strane mi je drago što sam uspeo da završim danas sa pobedom. Zahvalan sam Andersonu koji je to i dalje u singlu, daje sve od sebe u dublu, tako da zaista smo odigrali jako dobro oba meča. Igraćemo sutra, nadam se, zavisi opet od njegovog singla. Ja ću se potruditi da iskoristim ovih nekoliko dana da treniram, da igram dubl i da treniram takođe. Neću biti slobodan u Cincinnati u prvo kolo, tako da ću morati da igram već ponedeljak, utorak zapravo najkasnije. Tako da već ću imati sledeći single meč za 4-5 dana i nadam se da ću se dobro spremiti. Hvala ti najlepše.